Braćo moja, dobrodošli u novu sezonu Zatrpan snijegom u Minecraftu. Inače, o čemu se radi, znači obavezno sad svi otiste, prvo pogledajte Impetovu prvu epizodu gdje vam je tamo sve objašnjeno. Isto tako, ostavite jedan veliki like na ovom videu i dole u komentarima obavezno nam napišite da li želite da nastavimo sa ovim. Uglavnom, gdje smo stali u Impetovoj epizodi? Stali smo do tog da sam ja pronašao jedan chest, međutim, gdje je sad taj chest im padine? Halu, ja sam to bilježio. Konju jedan, ne znam, ja čekam sve vrijeme da mi kažeš šta se nalazi. Eno, majmune, eno, tamo vidiš da je Šone to fino obilježio. Uglavnom, ljudi, pronašao sam nešto stvarno nevjerovatno. Ovdje moramo da se pazimo, znači da ne padnemo. Gdje je čest? Eto ga, ovdje vidiš da sam obilježio budaletno. Odvam sad, Impe. Aj polako, dole, znači pazi, je spreman. Ta, vidi budali. Šta je ovo? Pa ti otvorio prije mene, pa ne znam, buraz, našao neku knjigu, našao buraz moj, vidiš skeletonovu glavu i to je to, ljudi moji, znači, halo, ja... Ma konju jedan! Jaj, budaletino, šta si mi ovo radio? Evo, pomoć, evo, ništa se ne bi. Dobro. Pa zadaci su nam ovdje, Pa ne znam ja za ovo, Impe, ovo je bio tvoj serijal, buraz moj, kakvi su zadaci? Pa ja se sad sjećam, ništa, uzmite zadaci, evo tam da čitamo, šta je? Šta je? O, 8 zadataka imamo, ajmo tamo, ajmo tamo. Pa nema puno, pa rekao ja kratak serijal. Pa kratak serijal, uglavnom ljudi moji, još jednom da kažem, znači obavezno ostavite jedan veliki like. Impadine, koliko ćemo lajkova na ovom videu, halo? Ajmo 15.000 lajkova. 15.000 lajkova, e sad, pošto idemo 15.000 lajkova, evo te knjiga pa ti čitaj, jel pošteno, pošteno, da čujemo sad, pošto što ti, što ne, što ne, što ne. Kaže zadaci. Joj, aha, ajde, slušam. Prvi zadatak nam je napravi zanatski sto. Dobro. To je lagano. Zanatski, pa to je crafting table. Nismo ga još napravili. Jel to? Ajde dalje, pust, napravit ćemo to. Od ovako da vidimo šta dalje. Ajde dalje, ajde dalje. Napravi metalni kramp. Metal, e pa to je lagano, pa to ćemo laganini da odradimo, aj dalje. Kaže, ubij Tubzija. Ko je Tubzi? Kakav Tubzi, evo te Tubzi. Vidjet ćeš, ništa se ne brini. Šta ću da vidim? Onda dalje, napravi dijamantni blok. Dijamantni blok, pa prvo ćemo isto lagati. Nije to teško, nije to teško. Koliko, 9 blokora, 9, ovaj diamonda nam treba, jel tako? Da. Pa to je to, laganini. Napravi 15 polica sa knjigama. Dobro. Ajde, to ćemo lagano. Napravi generator kamena. Generator kamena, jao, pa impecite, gdje nam lava, Voda, evo tu, imamo led. A dobro, voda. Dobro, nema veze, idemo dalje. Šta sam, dokle sam stigao, do generatora kamena. Tako je, znači, tako je. Pomuzi gljivokravu. Koga da pomuzem? Gljivokravu. A ljudi moji, šta je ovo, pa kakvi su to zadaci, Impe, o čem se ovdje radi, burazno? I posljednji zadatak, napravi kuću. Kuću, pa sad ćemo mi kuću da napravimo, u stvari nećemo, sad ne možemo. Znači, slušaj, halo. Jesi ti napravio crafting table? Pa ja napravio crafting table, malo prije ti gledaš u njeg, ja tebi kažem, napravili ti ništa, majmune, jedan ništa mi ne slušaš. A ljudi moji, čovjeka budale. E sad, Impe, slušaj me ovako, pošto mi moramo da skupljamo logično snijeg u ovom serijalu, ja sam sad sebi konačno napravio ovu lopaticu, tako da pazi, pošto si ti nju testirao već u svom videu, ja ću da je testiram u svom. Ajoj, brate. Ajde, testira, jel dobra? To je ovo, Impadine, ovo kopa u 16, buraz. Od prilike, Impadine, dobro si ti, brate moj, onda meni je rekao, znači, ovaj serijal bi mogao da traje negdje, znači, oko 4 epizode možda. Dvije kod tebe, dvije kod mene, a možda i duže. Ako ljudi budu htjeli, ako im se svidi, možemo mi ovo i odužiti. Pa možemo, halo, ljudi, sve na vama. Šta je, buraz? Šta misliš, kako te kopa dijamantna ova lopata? Oj, halo, odvam, dođi vam. Šta je? De da vidimo šta nam treba za dijamant, buraz moj, koliko nam treba leda. Treba nam 8 leda, ja mislim. 8 komada. 8. Ovo, buraz, ne bi ja rekao 8, nego 9. Dobro onda, Šone, šta misliš da napravimo bar po jednu lopatu, a? Bar po jednu lopatu, pa može, brate moj, ja sam uvijek za, ali pazi ovo, slušaj, znaš kako ćemo, odvam, ja imam nešto ovdje, ovaj, snijega, drži, znači, eto ti, a za to vrijeme dok ti se treduješ sa seljacima, ja ću da napravim još snijega, razumiješ, tačnije još ovih blokova. Impe, halo, kako ide, brate moj, kako ide? Joj, ne ide, što ne ide, budaletina. Pa ne mogu ja tako lagano uzeti samo led, kontaš? Ja, pa nego, šta, kako, ne razumijem. Moram uzeti još neke stvari, kao moram se tradati za neke druge stvari da mogu otključati ovaj led. Jaj, pa to je proces, to je procedura, šta da vidim? Šta trebam, buraz moj, šta trebam? Led, na kraju ti je tamo. Znači, led, dobro, evo dajemo, ne može, Impe, neće, x mi stoji. Zaključaj, pa moramo se tradat, moramo, evo ti pa šta ćemo sad uzeti? Klej, evo uzet ću kleja malo. Pust da i ja uzmem nešto, halo.
Pusti, ajde, pusti da vidimo šta ćemo. Šta nam još treba? Nederek nam ne treba, jel de? Šta će nam tu? Hoćemo pa pijeska. Halo, pijeska da uzmemo. Uzeo sam ja malo pijeska, ali uzmi ti. Uzet ću ja malo čisto reda radi. Šta je ovo? Imamo grevela impe. Uzet ćemo malo i grevela, što da ne. Ej, treba nam možda radi flint and steela, brate moja. Pusti ga sad, pusti da vidim je li otključano. Jo, impe, nije ništa otključano, buraz moj, zaključao se opet. Nemoj, moramo možda otići. Opet se zaključalo ono čudo, pa možda bi... I, halo, šta je, sluša. Mi gubimo vrijeme ovdje, znači dobro. Treba baš puno da se tradamo da bi mi došli do dijamanta. Hajmo se mi vratiti, hajmo tražiti neke nove čestove možda. Je, pa može, ja sam zato, buraz moj, pa ja volim da istražim, i jao, impe. Snijeg, pade, joj! Joj, neke vala, e, slušaj, neke pao, znači, brate moj, ja volim snijeg, jel ti voliš snijeg? Ljudi, jel vi volite snijeg? Obavezno nam dole u komentarima to napišite. Impe, majmune! Šta je? Evo ovdje neki čest, burazmo. Nemoj, znam da si ga više. Enchanting table, brate moj! Šta? Enchanting table u čestu, halo! Nemoj srat! Pa evo ovdje na početku života mi milog, šta nemoj srat? Dođ vam, impe! Evo me skakućem ko kengur, džes. Uzmi sve iz česta, našao sam ja ovdje neki pres, čekaj. Šta sve, buraz moj, samo enchanting table, povoću me lagano, šta je, impe? Halo, šta je, nemoj me prepadati, impadine. Šta je, džes? Šone, dođo, tvoj čest, vidi šta ima ovdje. Dobro, op. Impe! Ja ne mogu da vjerujem. Pa zna, a ja, ljudi moji, moćemo da pravimo svoju farmu životinja, buraz moj. Joj, imamo ovdje koliko, evo ovog tubija nekog, brate moj. Aj, vidi, ima konj, ovaj, šore, jel to, stani, ima impe. Konj i impe, vidi, obojica ima. Šta je konj i impe? Dva konja imaju. Ma, to, pa ja, to je to, dva konja, ti i još jedan konj, to je to. Ništa, uzet ću ja sve ovo šore. Jel impe, halo, daj mi reci ovaj tupsi, jel to taj tubi, tupsi, kako već? Jel ovdje ima tupsi? Pa ima, eto ga tu u sredini, to jaje, pa eto ga. Vidj, stvarno ima tupsi. Pa ja ti kažem, jel to... Da ga spunujem. Nemoj ga spunovat, buraz moj, nije to bez razloga u zadacme, jes normalno da nas ubije. Nismo spremni, znači kad se opremimo, onda ćemo. Ostav ti to sve, burazeru moju, u čestu i ajmo mi da prespavamo, vidiš da i noć pada polako, brate moj. Hajmo, hajmo. Od vam lagano, znači saka što ne zahrče zimski san. Pa majmo, ne još noć. Pa nije, vidim, ja jebo te mrlo. Ima li kakvih tu promjena, impadine, jel se otključio taj majmun, halo, impadine? Pa ne breko još one, ne breko da se još otključio, ne breko, ali neke razne de, pusti, stvari pa pusti men da i ja vidim malo, e, halo, možda bi trebali za ovaj led, brate moj, znači da nešto uzmimo, ali ne možemo doći dole uzeti? Da to je problem, pa šta ja znam, možda da uzmimo, slušaj, još irona da uzmimo, brate moj, znači još irona, pa vidi, napravi metalni kramp, to je to, taman ćemo da ispunimo jedan zadatak, razumiješ? Joj, znaš šta sad kontam, Šone. Šta je, bura, šta je? Pa evo dijamanata, vidi koji su. Jao, jel, ne možemo ovo iskopat, budaletina. A ja vidi, stvarno ne možemo, joj. Šta da radimo? Pa šta ja znam šta da radimo, budaletno, jel može? Ne možemo još spavati. Još nije noć pala. Pa izgleda da nije, Šone, možda bi mi trebali da se vratimo, šta misliš? Ja, i šta ćemo kad se vratimo, šta ćemo onda? Pa imam ja neke ideje, ništa se ne brim, prati brat. Me. Joj, impe, buraz moj, pa i snijeg prestao padat, moj brat. Halo. Jel ti vidiš da je dan, majmune, da pa, kakva pa vidim, a ja bi da spavam, pa to ti je, pa ja sam budala, pa ja sam budala 100%, 100%. E, Šone. Šta je? Isti uzao na enchanting table? Čuje sam uzao, halo, evo ga u inventoriju, brate moj. Postavljaj ga, evo ovdje ga postavljaj. Gdje, ovdje? Tu. Ja. E, ajde da vidimo možemo li šta enchantovat. Znači, kad bi mi stavili ovdje lopatu, možemo dobiti efficiency 1. Ja efficiency mogu dobiti. Treba nam, halo, treba nam lapis. Lapis, pa gdje, jao, pa to je to. Pa Šonadin, hajmo do njega. Pa do Šonadina, brate. Halo, Šonadine, legendo, pa Jesse ti je čovjek. Koliko traži? Halo, sad ćemo da vidimo. Znači, za lapis, on traži, brate moj, jedan ovaj ice. Znači, za koliko lapis. Koliko lapisa dobiješ? Jedan. Jedan za jedan. Jedan za jedan, daj. Daj mu dva, leda za dva lapisa. Da li će to nama da bude dovoljno im padne, a šta misliš? Hoće, a šta, od jednog lapisa možemo dobiti. Impe, ovo se neće dopast nikako. A... Čitavi blokovi, majmune jedan! Ma, nema veze, sad ću ja uzeti još irona, znaš, pa da napravimo bar jedan pikex. Ajde, može i to. Taman ćemo onda s tim čovječe da riješimo i zadatak jedan, pa to je to, ljudi moji, ovo ide, znači, lagano. Ja šta sam ja stjegao ovdje iskopo i ona lopata mi je od irona pukla, ali bože moj, šta da se radi, znači, joj, tako šone, je, kako šone, je, šta je, majmune? Gdje dođe ovamo, molim te, jesi ti još tamo kod seljaka, jel? Ja sam. Slušaj, nećemo to.
to sada vidimo, znači šta je i kako je. Ljudi moji, ukoliko želite da nastavimo sa ovim, obavezno nam dole u komentarima to napišite. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, posjetite brata Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro. Poj!